volja, kad smo zajedno jahali mini. Voli pred zemljom i ne voli Bogom, čemu smo se zaklinjali. Voli vranca na našoj reci, onda jurimo poljima. Dajemo šećer iz vlažnih ruku, kriva mu je u suzama. Sad je tu, ti osjećaš njegov snagu i moć. A gde si ti? A gde si ti? A gde si ti? A gde si ti? Sjećaš li se zbog kislih polja, kad smo zajedno jahali mi? Zemljom i nebom i Bogom, čemu smo se zaklinjali. Voli vranca na našoj reci, onda jurimo poljima. Dajemo šećer iz vlažnih ruku, krila mu je u suzama. A sad sam sam, i stotinu konja me nose u noć. I drugi džokej sad je tu, ti osjećaš njegov snagu i moć. Izuzetne džentlmene, pre nego što krenemo u ovo gostovanje, sad ću ja zamoliti Saletu Kokonansku da se spusti malo na naš nivo, da pređeš sa ove visoke stolice, spremili smo ti jedno taburenco, ovo je živi program, sve lepote živog programa. Saleta je postao direktor, on se htjela da bude ali... više stolici od nas uvek, da nastupamo, ali tebe će napraviti izuzetno. Vratit ćemo ga poslije na veliku stolicu, znači ja ne znam pravo da vam kažem, ovde sad... Mogli bismo da kažemo da su u dnevnu sobu, da malo uozbiljimo priču, došli jedan lekar, jedan doktor, zatim jedan asistent na univerziteta u Nišu, zatim jedan direktor srednje stručne škole i da mi sad konačno se malo prizovemo k pameti i počnemo da pričamo o ozbiljnim stvarima u dnevnoj sobi. Ne veruješ, Vlada. Ja ne znam da mi se potrudio. Dobrodošli. Vladimir vas je lepo najavio. E sad, ko je ko? Osoba. Ja sam. Aca Božilo, Dejan Hristić, Aleksandar Kokolanski. Dobrodošli, drugari. Liga izuzetnih džentlmena. Znaju vas mnogi. Možda vas ne znaju po ovim vašim sad... Vi ste ko Clark Kentovi neki. Da. Pa znaju nas, pojma nemam, koliko ima, 8-9 godina. 9. godina. Ne znam i ove vaše formalne, ne znam, životne, profesionalne, da. Pa imali smo jedan, mi izbjegavamo to, znaš, ono kad bude kraj svirke, pa kad se predstavljaš kao, ne znam, na bubnjevima, za bubnjevima, odnosno na bas gitari i jednom... Imao sam posebnu inspiraciju nekad kad smo svirali da se zna. Trebalo je da se zna, pošto su bili jako zanimljiva publika i ja krenem, kažem, iza mene biolog Uroš, ne znam, doktor Miloš Filipović, za vas je svirao asistent, direktor Sale Kokolanski, doktor Dejan Hristov, i oni svi ha. I sad ja vidim oni u publici počinju kao, jel, stvarno kao ne šale se, znaš, tako da ima i toga, mada trudimo se da to nešto ne ističemo, gledamo da nam bude kao hobi, jako
zanimljiv hobi. To je baš privatni život, mi ne treba da se mešamo. Jasno. Neko je ovaj, neko čuva pčele, neko ide u lov, mi sviramo, tako da. Mm-hmm. Pa jeste, krenuo sam tamo na ispitima kod Ace, dođu sve misle, lik veseli sa gitarom, kad on tamo strogo nešto, gde, nema potpis, prošlo šta je? Prošlo se, prošlo se. I ti si čuo, jel da? Ja isto, meni se žale, meni se žale isto. Kukaju se, zašto te? Mora. Ja ne znam. Ali mora, jel da se, pedagoški mora da se otiče? Mora, mora, definitivno. Kako je omladina današnja? Da se razvoji posao i zadovoljstvo, to uvijek tako treba. I takođe kad... Aj, ujedno i da se spoji kad možeš. I kad dođu ova deca na ukvar tamo kod direktora, ja ne znam, jel su to muzička škola, to pa pretpostavljam da su vesela deca. Osnovna muzička škola je to biti, da, tako da... Ali dobro, mi nemamo nikih problema s tom deca. Uglavnom talentovna deca, tako da to je ta priča. Ljudi mogu da uživaju u ovim vašim pesmama i vašim nastupima u salonu Tvrđavi trenutno, je li tako? Da, najviše tamo sviramo. Generalno uvek smo se trudili da nešto mesto ne definiše nas, nego da mi definišemo mesto i svirali smo na različitim mestima. Gde... Kako je ovo rekao? Vidi se. Vidiš da su to... vežbali. Spremali smo se. Da. U jednom novogodišnjem programu, ali a ima jedno iznenađenje, vidit će oni. Pa, Boga me, 5 godina ću uskoro u tome. Ja, izvini, iznenađenje, da mrazica. A mislim, se vidi se kao mrazica u snimku, ali ja sam još tada lepo rekao intelektualni band. Još su bili mali. Tek na 15 godina. Počeo da se snima. Da, Aca je baš upao tad. Krenuo da si da sam. Aj kad sam pomenuo, ajde da vidimo jedan interesantan nastup. Jedna televizija koja više nema, nažalost, ali evo ima nove na istom tom mestu. Jedan lep novogodišnji program, Srećna Nova 2011, ali tako veš, davno bilo da vidimo kako je to izgledalo. Premlada. Interesantno. Da, možemo da pričamo da tako smo zaplanirali smo, pa scenografija, dobro, Magic Light uvek izlazi u susret i lepo sve to simpatije. Da, ja sam mislim Magic Light, da, tako je. Moramo ovom priliku da spomenemo. Pitao si za sekam razlicu, to je Ana, evo. Druga Tanja sa tobom ili Jelena? Koleginica Jelena Mančić, koju pozdravljamo ovom prilikom. I evo ostatke ova momčad iz benda, malo su neki u rasejanju, je li tako? Da, da, u dijaspori. U dijaspori. Da, i vi ste se... Pa dobro, da, Tanja, da ponovi. Ritam sekcija vam je porasla onako među vremenu. Vidite sad, od onog kahona, sad baš bubnje većina mi se, je li tako? Da, Uroš je sa nama. Pa trudimo se da nešto svake godine bude drugačije i što se repertoara tiče i što se tiče samog zvuka. Da, ja najviše mrzim kad odem da slušam neki bend, ne čujem godinu, dve i opet odem i čujem apsolutno isto. Tako da mi gledamo da koliko možemo sa ovim privatnim obavezama da uklopimo ovo sviranje, ali trudimo se da biramo neke pesme koje se ređe sviraju, da kao što ste čuli, mislim, Jockey, Niški bend, tam, tako. Kao što nije ova koji su... Dobro, dovoljno smo videli da možemo da zaključimo da se... Ace se najviše promeni. Sale se prolepšao. Sale se uzbiljio. Da. Mora Ace, Ace je dobio upute kad je išao u bend da mora da smrša 10 kila i 5 kila. Sad se ponovo vraća. Ja kad sam prvi put u životu došao na televiziju, imam nekih 7-8 godina, rekla tadašnji direktor kada smršam 8 kila. Toliko dodaje kamera. Navodno, to mi je... Hvala Grinjača koristi svaku emisiju da poveći našim gledateljima da on mnogo bolje izgleda uživo, da televizija samo... Mora da me oda. Pokušaj da ga provuče ovako. Znaš što treba da budeš direktan sa ženama? Pa lepo objasni šta hoćeš, nemoj tako... Pa rekao sam ja malo čas i neke... Ali imate vi nešto da poručite obožavateljkama? Ništa posebno, za Vladinom obožavateljkama. Pa sad ne znam tu... Stvarno lepše izgleda u životu. Devojke su... Ne smeju oni sad tu mnogo da pričaju, ne znam. Malo čas mi, kad su bili Tomi i Laza ovde pričamo obožavateljke, boga mi je, kada vi nastupate onako, pa još kad bude letnja ona varijanta u salonu, tamo mnogo ljudi sa mnom bude zaista. I bude naravno i devojaka. Pročulo se po gradu, da. Pa imali smo par situacija gde smo slali poruke ovako, znaš ono kad sviraš kao ovi, te zgadaš i podavde, ono šalješ poruke iza leđa, pošto u jednom trenutku gledamo oko sebe, ukapiramo da su sve cure došle na svir, ali bez zezanja, znači jedno 30-40 seći su sa lunčem. A zato vas Vladimir voli da sluša? I mi šaljemo drugari na svoj ovaj misli. Zovemo drugari kao dođite bez veze, stvarno tu, ono, neprijatno ti da sviraš prosto, tako da...
I onda ja sam mislila vi da učinite drugarima kada... Pa može i tako da se gleda, da, ali čuo sam posle po gradu te priče, kaže, idemo na ligu, kao kod njih dolaze najlepše devojke, tako da... Tako i Vlada počne dolaziti. Ako bude, evo neki spotić uskoro, ne znam, baš ove vaše radne svakodnevne obaveze, verujem da dosta u tom nekom autorskom radu smanjuju vremena prosto, ja ne znam, znam da imate kvalitet. Znam da imate kvaliteta mnogo, u ideje to tek uopšte ne sumnjam, ali evo, da li se slučajno nešto radi kad se nahvatamo? Pa imamo u planu da radimo i nešto autorski, naravno, sve ovo vreme nismo imali, iskreno bili smo posvećeni našim profesijama, ali razmišljamo i u tom pravcu da uradimo nešto novo autorsko peto, bit će prilike, dođemo kod tebe, kod vas ponovo, mislim. Sećaš se onog spota posljednjeg koji smo radili, ovaj naš režiser trenutno završava specijalistički ispit, ovaj treba da polaže, on isto lekar, tako da njega čekamo, to je sad glavni problem. Oni kad su tražili nekog za spot, oni su morali isto da kažu ništa, PhD, obavezno, magistratura, da, neka, to mislim, ne, osmislim. Ništa isto toga. Nažalost, nemamo vremena da otvorimo liniju ako neko ima neki zdravstveni problem da se javi, to. Ali imamo još dovoljno vremena da čujemo još jednu kompoziciju. Ja ne znam, je li vam odgovara tu direktore ili biste ponovo na presu? I počinimo na viši nivo. Da, navika smo. Da ja da vam se zahvalim što ste svratili evo i danas. Hvala i definitivno. Nadam nam je da smo u dnevnoj sobi i nadam se da ćemo eto, da se družimo kad snimamo novi spot. Verujem ja i siguran sam da će tako biti. Evo samo da pomognem ja oko taburenceta ovde i oko stolice za Saleta. Što se nas tiče... Idemo na odmor. nije baš da smo tako planirali, ali verujemo da mnogi od vas također, s obzirom na to da dobar deo naše ekipe već će krenuti da koriste odmore, a i da vas ne bismo ovako možda baš previše, kada vi želite da odete na bazen, da prošetate malo, iskoristite lepo vreme, zadržavali nedeljom, jer znamo da ne biste mogli da odolite nama, a neko vreme se makar na televiziji, makar u ovom formatu nećemo družiti, a vi ćete nama... Družit ćemo se na svirkama Ligi izuzetnih džentlmena. Naravno, i na Facebooku, i vidite uskoro, onda ćemo moći da kažemo već druga sezona, sledećih nekih 20 emisija, je li tako? Hvala vam puno što ste bili uz nas. Slušamo Ligu izuzetnih džentlmena. Hvala mnogo. Slobodna u tvom svijetu sve radi za tebe u visine u siguran i brz da će Superman sve raspamjeće tobom. Šutiš svaki put kad zovem te sa druge opale. Njema si igula, oči su te same odale. Šutiš svaki put kad zovem te sa druge.
ima vraća i uživaš, ti uživaš. Šutiš svaki put kad zove te sa druge obale. Nema si njegu, a oči su sve tajne odale. Šutiš svaki put kad zove te sa druge obale.